Pomaže Bog, poštovani gledaoci televizije Hram. Dobro veče i dobrodošli u novo izdanje Vrlinoslova. Tema ovog izdanja Vrlinoslova bit će veoma zanimljiva i govorit ćemo o osudi, ogovaranju i kleveti, a gost koji će iz pravoslavne perspektive govoriti o ovome jeste na moje veliko zadovoljstvo protojerej Miroslav Pešić. Oče Miroslave, pomaže Bog, dobro veče, dobrodošli, hvala vam za izdvojeno vreme i blagoslovite. Bog vam pomogu, dobroveče, Bog vas blagoslovio i hvala vama na pozivu u vašu emisiju. Oče, kako vi objašnjavate pojmove osude, ogovaranje i klevete? Ogovaranje, osuda i kleveta jesu u današnjem svetu opšte prihvaćeni principi komunikacije među ljudima. Ako pođemo od sebe, nema dana da nismo bili predmet nečeg ogovaranja, da neko nije prebirao po našem životu ili dao sebi za pravo da sudi o našim postupcima. Nažalost, i mi ogovaramo druge, isto prebiramo kao i oni po našem životu, tako i mi po njihovim. Usuđujemo se da zauzmemo to počasno mesto sudije, da prosuđujemo, rasuđujemo u tuđem životu. I današnji čovek je prosto okružen ogovaranjem, osuđivanjem i klevetama. Ako pogledate današnje medije, bilo štampane, bilo elektronske, oni u stvari pobuđuju interesovanje čitaoca ili gledaoca samo ako se bave nečim tuđim životom. Kulturno-umetnički program je, nažalost, vrlo slabo gledan. I današnji čovek je prosto sveden da se bavi tuđim životom dok njegov život negde paralelno prolazi pored njega i on ga gotovo ne primećuje. Danas ogovaraju i oni koji veruju i oni koji ne veruju. Gotovo da nema razlike. Ali mi pravoslavni hrišćani, budući naučeni od samog Gospoda i od svetih otaca naših, znamo da ogovaranje, osuda i kleveta nije dobar vid odnosa između ljudi i da je vrlo važno šta govorimo, kako govorimo, s kojom namerom i o kome govorimo. Jer u stvari s tog našeg govora zasniva naš odnos i prema ljudima i prema Bogu. Psalmopojas David u 15. psalmu, čini mi se, kaže Gospode, kaže, ko će gostovati u šatoru tvome i ko će se nastaniti na svetoj gori tvojoj? I onda odgovara, onaj koji živi bezazleno, kaže, koji tvori i čini pravdu, kaže, onaj koji u srcu svome govori istinu, koji ne kleveće jezikom svojim, ne čini zlo bližnjemu svome i ne izgovara pogrdne reči o prijatelju svome. Mi tu shvatamo da sva ova tri vida osude drugih ljudi nisu ugodne Bogu i da onaj koji svoj život zasniva na ovim, ne bih rekao gresima, nego bi upotrebao jednu mnogo strašniju reč, porocima, jer se sve ova tri vida strasti kod nas neprestano ponavljaju. I greh koji se neprestano ponavlja u stvari postaje porok. Bukvalno srasta sa nama, postane navika, način života. Tako i pravoslavni hrišćanin po prirodi svojoj, buntovnik, borac, ne priznaje zakonitosti i norme ovoga sveta, nego se bori, ulazi u jednu najtežu borbu, borbu sa samim sobom, ne bi li pobedio ove strasti. Jer ako bude postao žrtva ovih strasti, jednostavno neće se nastaniti u Carstvu nebeskom, skrenuće se puta spasenja i neće nikad postati građanin Carstva Božijeg. Oče, gledajući, odnosno razmišljajući o pojmovima osude, ogovaranja i klevete, možemo donekle izvesti zaključak da su to sinonimi, ali možda da napravite neke osnovne razlike između ovih pojmova našim gledalcima. Oni su jako, jako povezani i
prosto čoveka vode iz jedno u drugo stanje. Ja bih na prvo mesto ostavio ogovaranje. Čovek ogovarač jeste površan čovek. Čovek koji svoj život duhovno vodi jako siromašno. Za njega nisu duboke mislene stvari. On se bavi površnim stvarima. On je zabavljač, pajac. Jedna interesantna američka poslovica kaže veliki ljudi se, kaže, bave idejama, prosječni ljudi se bave stvarima, a kaže mali ljudi se bave drugim ljudima. I upravo on se bavi drugim ljudima. On ide okolo i govori, ogovara, priča, prebira događaj iz tuđeg života, kiti, pridodaje. Ljudi sa kojima je on okružen takođe su siromašnog i površnog života. Ljudi koji stupaju na put spasenja, koji žele da čuju nešto što bi mi rekli pametno, ne zadržavaju se puno u tom društvu. Oni jednostavno pitaju se, pa ovaj sad govori o ovome, onome, pa sutra će govoriti i o meni. Takav čovek prezire bolje ljude od sebe. I u stvari iza tih govora o drugim ljudima, a govori ono što je loše. Jer ono što je dobro, pa to nije interesantno. Nego govori o postupcima drugih ljudi koji su ili šaljivi, ili u stvari govori o njihovim gresima. I u tim gresima on prelazi u onog osuđivača. Postaje sujetan i kako bi se čovek, a ta želja leži u svakom od nas, podigao iznad drugih ljudi, da vlada drugim ljudima, pa tako što će da im sudi, bit će nešto iznad njih. I onda čovek ulazi na jedno potpuno njemu nepoznato polje gde u svakom čoveku vidi samo ono što je loše. Ono što je dobro zanemaruje i on jednostavno lovi svaku njegovu grešku. I ako vidimo, osuđivač je potpuno protivan samom Gospodu, jer kaže kako Gospod traži trunku dobro u nama, ne bi li nas opravdao, osuđivač traži trunku zla, ne bi li nas osudio. On je mali čovek. Njegova omiljena rečenica je, a nažalost svi je mi kad izgovorimo, eh, da sam ja neka vlast. On kritikuje javne ličnosti, on bi uredio državu, on bi uredio crkvu. A onda kada pogledate, on u stvari beži od odgovornosti da uredi svoj život, na šta ga je Gospod prizvao. Vidite mu dvorište zapušteno, deca nevaspitana, loši odnosi u porodici. On nije sredio ono polje malo na koje ga je Gospod prizvao, ali on se zato bavi velikim stvarima, želeći da takvu stvari podigne i u tom imaginarnom svetu da sebe smatra nešto iznad drugih ljudi. Kao takav, on onda, govoreći loše o ljudima, počinje da se služi i pretpostavkama. Pa onda kaže, čini mi se da je ovaj to i to uradio. Prosto je loš, to liči na njega. I ulazi u ono najstrašniju fazu duhovnog života, duhovnog stanja, on postaje klevetnik. Šta je klevetnik? Za razliku od ogovarača koji je bio, eto, neka pričalica ili osuđivača koji bi tobož sve uredio i sredio ovde na zemlji, klevetnik se koristi isključivo i barata lažima. On stavlja tuđa dela na savest ljudi koji to nikad nisu učinili. I tu se u stvari svrstava u onu grupu, čini mi se, najstrašnijih ljudi, ljudi koji su kleveteli i osudili samo Gospoda. Danas, ako imate suparnika, najbolje je da ga, kako kaže jedna sadašnja reč za klevetu, da ga diskreditujete. Kaže, diskreditovati znači nekom ugroziti ugled, uništiti poverenje u njega, ali interesantno, koristi se jedna reč koja kaže opljuvati ili popljuvati njegov ugled. A znamo ko je Gospoda vukao, tukao, koga je pljuvao. U stvari, zaista, tu čovek
zalazi u nešto što je najstrašnije. Oče, odlično objašnjenje. Govoreći mudre reči jednom čoveku, Sveti Serafim Sarovski je naglašavao da je potrebno da razmišljamo o sebi, da upoznajemo sebe i da nećemo razmišljati o drugome, pa je naglasio da je potrebno da osuđujemo prvenstveno sebe i nećemo imati vremena da osuđujemo drugog. Kako vi sagledavate ove mudre reči i kako vi dajete savjet našim gledaocima da se bore protiv osuđivanja i da prestanu da osuđuju? Čovek je po prirodi radoznalo, ljubopitljivo biće. I to je opet jedan dar koji nam je Gospod dao da bismo u stvari u toj radoznalosti ne osuđivali, nego pre svega rasuđivali o svom životu i da bismo postali bogotražitelji. Bogotražitelj ne može da bude čovek koji nije radoznao. Pre nekoliko godina sam bio kod prijatelja u Švedskoj i ono što me tamo iznenadilo, ljudi nemaju na prozorima zavese. To je sve onako otkriveno. Sad kad imate jednu stambenu zgradu, vi zaista ne možete da vidite šta se dešava na petom, šestom spratu. Međutim, ako prođete ulicu, vidite jedan širom prozor koji nema nikakvo skrivanje, vidite čitavu porodicu i vidite sve šta ljudi rade unutra. Ja pitam njega, pa oni ne razmišljaju da ih neko možda posmatra s polja. On kaže ne, ovde se ljudi uopšte ne bave time šta ovi unutra rade, niti kaže ovih unutra interesuje da li njih neko gleda. Ali to samo govori o narodu koji nema radoznalost u sebi. I ne može, nažalost, da bude i bogotražitelj. Gospod nam je dao tu energiju da se bavimo mislima, da se bavimo delima. I ako tu energiju i taj dar okrenemo da gledamo na svoj život, onda će perspektiva našeg života prema drugim ljudima biti potpuno različita. U velikom časnom postu imamo jednu predivnu molitvu koju stalno čitamo svetog Jefrema Sirijskog, Gospode, vladiko života moga, i ona je podeljena na tri dela i u tom trećem delu kaže: da, Gospode car, dar mi da sagledam sagrešenja moja i da ne osuđujem brata moga. Potpuno jedno drugo isključuje. Onaj ko sagledava svoja sagrešenja ne osuđuje brata svoga. Ko ne sagledava svoje sagrešenje, on će osuđivati brata svoga. Čovek kada sagleda svoj život, svoje postupke, svoju grešnost, on vrlo dobro zna da čineći greh nije samo slatko i primamljivo, nego da činjenje greha u stvari povlači jedno stradanje, jedan trag duboki koji ostaje i na duši, i na duhu i na telu jednog grešnika. Tako i on, prosuđujući u svom životu, kada čuje da mu priča o nekom lošem, on zna da taj ne uživa čineći svoj greh. I on ga sažaljeva jer zna kakvo je njegovo stanje. Pa moleći se Bogu za svoje grehe, on kaže: spomeni, Gospode, onog jadnika, svi smo zaista jadni, jer ja vidim kako ja grešim, kako je moje stanje, pa njegovo sigurno da ništa nije bolje. Stekli smo utisak, oče, do sada da ogovaranje iz pravoslavne perspektive nije dobro, a verujem da i našim gledaocima jasno da u neku ruku ogovarati nije dobro. Ali ako imamo čoveka koji je de facto loš, za koga je utemeljeno iz mnogo aspekata da je loš, da li to znači da o njemu ne treba ništa pričati? Kad sam rukopoložen za sveštenika, onda je bilo prirodno da su počeli ljudi da dolaze na ispovest. I kao mlad čovek uvek se zanimate šta će vam to ljudi govoriti. Oni će vam odjednom poveriti najveće tajne svog bića. Tu su neki ljudi koje vi znate iz svakodnevnog života i onda kad dolaze, tu su i neke sede, glave, i onda kažete šta će ovaj sada mi kaže, da vidim kakav je njegov život. A onda vrlo brzo shvatite da u stvari sve to što ti ljudi greše i što ispovedaju,
pa činim i ja manje više. Ali ono što je mene fasciniralo kod tih ljudi jeste njihov pristup njihovim gresima. Ta sila pokajanja, te suze koje sam vidio kod nekih ljudi, to neko ridanje, da sam ja zaista bio zatečen i posramljen, moram priznati, kako je to pokajanje koji ti ljudi imaju prema svom životu i kako se onako zaista nemilosredno predaju sudu svoje savesti. Da zaista ni Gospod ni ja ne bismo imali ništa da kažemo posle toga. Zašto vam ovo kažem? Mi vidimo čoveka kad greši, no ne znamo i ne vidimo kad se kaje. Mi ne znamo kakve su mu noći, da li se moli Bogu, da li plače zbog svojih grehova, da li se kaje, da li grize sebe, ne može da spava. Mi to ništa ne vidimo. Mi vidimo taj greh i onda olako prospemo osudu. Ne vidimo okolnosti pod kojima je taj greh učinjen. Ne vidimo stanje, ne znamo stanje. Zašto nas Gospod priziva da možemo da sudimo samo sebi? Pa zato što znamo stanje naše potpuno, misao, trenutak u kome smo učinili neki greh. Pa i onda znamo da kažemo, pa čoveče, to nisam bio ja. Pa to uopšte ne liči na mene. E tako i o ljudima koji greše mi jako malo znamo. Znamo čin, ne znamo okolnosti. Uzmimo recimo današnje svetovno pravo, pa kad neko učini zločin, pa okolnosti pod kojima je učinio, pa njegovo psihičko stanje, pa da li je zločin iz nehata, da li je sa predumišljem. Vidite da u tom običnom svetovnom sudu koliko stvari ima otežavajućih i olakšavajućih okolnosti pri nekom grehu. Mi to uopšte ne znamo kod grešnika, tako olako prospemo, osudimo, bacimo osudu na čoveka, ne znajući šta je zaista u njemu. Shvatio sam, oče, da pod osudu možemo podvesti i ogovaranje i klevetu, pa bih voleo da našim gledalcima napravite, ako postoji razlika između ogovaranja i klevete, odnosno da objasnite šta je to ogovaranje, šta je kleveta. Premudri Solomon u pričama Solomonovim u 6. glavi kaže: ima 6 stvari koje Gospod mrzi, a 7. je odvratno duši njegovoj. Vrlo jake reči upotrebljava Sveti Solomon, jer kaže, ne kaže da to nije ugodno Bogu, da to Gospod ne gleda blagonaklono na to, da je protivno volji njegovoj, nego upotrebljava jedan izuzetno jak izraz, da Gospod to mrzi, a da je ovo 7. čak odvratno duši njegovoj. I onda kaže, prvo, kaže, ohole oči. Drugo, lažljivi jezik. Kaže, treće, ruke koje prolivaju nevinu krv. Četvrto, kaže, opako srce koje smišlja zle stvari. Peto, noge koje brzo trče na zlo. Šesto, lažni svedok koji govori laž i svedoči lažno. A ono 7. što je odvratno duši Gospodnjoj jeste, kaže, onaj koji zameće svađu među braćom. Ogovarač je upravo taj koji zameće svađu među braćom. Zašto je ogovarač opasan? On je opasan ne samo po sebi, nego je opasan po celu zajednicu. On može da bude opasan i po jednu hrišćansku zajednicu. On ide okolo i ogovara, prenosi šta je ko rekao za koga i tu se javljaju strašni sukobi. Zato je on i odvratan duši Gospodnjoj. Klevetnik, rekli smo da se on služi popunim lažima. On, njegov kraljni cilj je da nanese popuno zlo bližnjemu svome, bez razmišljanja. Koristi laž, podmeće i
mi smo svedoci da danas imate u novinama vest da je neko učinio nešto. Pa prođe par dana, pa se javi demant da to nije tako, oni se izvinjavaju, radilo se o drugom čoveku. Međutim, ta prva vest ostaje trajno zapisana u našoj svesti. Mi sledeći put kad vidimo tog čoveka, mi kažemo, e, ovo je onaj o kome su pisali i to i to. Mi se više ne bavimo da li je on to učinio ili nije učinio. I ako pogledamo samo današnjicu, možemo da vidimo koliko ljudi verovatno danas leži u zatvorima kao žrtve klevete za zločine koji uopšte nisu učinili. Možemo da vidimo koliko je porodica propalo zbog klevete. Koliko ljudi je diglo ruku na sebe jer im je život srušen tako što su oklevetani. Nisu imali snage da se izbore sa tom klevetom. Znači, klevetnik, kako kaže Sveti Jovan Zlatusti, kaže molitvu klevetnika Gospod ne prima. Upotrebljava strašnu reč, kaže njegova sveća se gasi. Njegov dom, kaže njegova žena i njegova deca pate. Mislim da je to najstrašnije stanje kad vi više ne baratate istinama, poluistinama, nego baratate čistim lažima. Oče, ako vidimo čoveka da je učinio neko gnusno delo, neko zlo delo, i ako je de facto naudio nekome, da li ni u tom slučaju ne smemo da ga osudimo? Na ovo pitanje nam je najbolji odgovor dao sam Gospod u Evanđelju po Mateju, onoj priči o ženi bludnici. U stvari, ona daje potpuni odgovor na pitanje kada nekog uhvate bez sumnje da je učinio neko zlo delo. Kaže, uhvatiš jednu ženu bludnicu na delu i dovedeš je pred Hrista, kušajući ga da vide šta će on da kaže. I oni kažu, učitelju, ova žena učini preljubu, uhvati smo je na delu i kaže, Mojsije u zakonu piše da takvu treba kamenovati. A kaže, Gospod je ćutao, potpuno ih ignorisao. Sago se i po zemlji nešto pisao. Pa kaže, kad oni opet navaljivahu, a on ustade i reče im, ko je bez greha, taj neka prvi baci kamen. I saže se i poče opet nešto pisati po zemlji. A oni kaže, ukoreni od svoje savesti, jedan po jedan, od najstarijeg i najvećeg do najmanjeg, izađoše iz ove prostorije. Gospod se okreće i pita ovu ženu, ženu, gde su ovi što su te doveli? Nisu te osudili, niko te nije osudio, a ona kaže, niko, Gospode. I Gospod kaže, i ja te ne osuđujem, idi i ne greši više. I uvek se postavljalo pitanje šta je to Gospod pisao po prašini. Sveti oci kažu da je u stvari ispisivo grehe ovih tužitelja. I svako od njih, videći šta piše u pesku, bio je posramljen, izlazio je napolje. I Gospod kaže jednu opasku, kaže, ko je bez greha, taj neka prvi baci kamen. Jedino onaj koji je bez greha može da sudi. I tu se vidi u stvari da svako od nas, od ljudi, ne ispunjava taj uslov da bude sudija. Ostajući sami, on joj kaže, i ja te ne osuđujem, idi, ali ona opaska, vrlo važna na kraju, i ne greši više. Poziv da se taj život promeni. Oče, prepodobni Pimen Veliki, govoreći o ćutljivosti, je govorio da postoje ljudi koji ćute i kad ih vidite, oni su ćutljivi, ali može biti da u sebi, u svom srcu, konstantno ogovaraju nekoga, konstantno ih mori nešto, te osuđuju unutar sebe nekoga. Isto tako postoje ljudi koji mnogo pričaju, ali u svom srcu, kako on kaže, drže molčanije, odnosno ne osuđuju nikoga.
Sveti Vasilije, govoreći o pričanju, on kaže da je jedna mudra reč srebro, a da je ćutanje zlato. Shodno ovim svetotačkim mislima, kako vi savjetujete naše gledaoce kada, kako i na koji način da odmerimo svoje reči, odnosno da li je bolje ne ćutati ili pričati? Šta savjetujete naše gledaoce? I drugi narodi nepravoslavni su se bavili ćutanjem i govorenjem. Koliko je važno ćutati, koliko je važno i kad govoriti. Postoji jedna interesantna arapska izreka. Kaže, kad budeš teo da govoriš, kaže, treba da tvoje reči budu bolje od tvog ćutanja. Jedna druga kaže, čovjek je gospodar svake reči koju nije izgovorio, a kaže rob onu koju je rekao. Iz samog te opaske Svetog Pimena Velikog da imamo čoveka koji je ćutljiv, mi vidimo da tako malo znamo šta je u biću čovekovom. I mnogo puta vidimo čoveka koji je ćutljiv, ćuti i mi kažemo, Bože, kako je ovaj čovek smiren, vidi kako je mudar, kako podnosi sve što mu se dešava u životu. A onda kad ga nešto pitate, kad on kaže nekoliko rečenica, onda vidite da u stvari tu u njemu bude ona jedan jed, jedna zlovolja i shvatite da je čovekovo srce velika tajna. Imate ljude koji mnogo pričaju, koji su radosni, veseli i ako im nešto nije po volji, odmah vam kažu. Sa njima prosto znate na čemu ste. Ako su ljuti, oni to kažu, nisu potuljeni, ne drže to u sebi, ne skrivaju, nego odmah kažu. I vrlo brzo se taj spor razreši i, što bi mi rekli, idemo dalje. Postoji jedna divna priča o monahu koji je živeo u manastiru i njegov podvig nije bio veliki. On je spavao, malo više no drugi, nije bio prvi na molitvi, nije bio u podvigu. Jednostavno, mogli bismo rekli, kao jedan svetovnjak koji živi u manastiru. Došlo je vreme končine njegovog života. Oko njegove postelje skupila se bratija, iguman i kao što to uvek biva, ne samo u manastiru, čini mi se, nego i u našim porodicama kad neko odlazi sa ovog sveta, onda se okupi rodbina, prijatelji i onda pitaju ovog čoveka kako si, jel vidiš nekog, kako se osjećaš, jer ima straha u tebi. Tako i iguman, videći ovog monaha koji je popuno miran, sa jednim mirom na licu svom, očekuje končinu bez ikakvog straha. I on kaže, brate, pa mi znamo, znaš i ti kako si živeo. Da nisi bio u nekom podvigu, nisi baš ispunio do kraja svoj monaški život, a vidimo da mir caruje u duši tvojoj. A on kaže, pa ja sam, kaže, ispunio samo onu jednu Božju zapovest. Ne sudite da vam se ne sudi. I kažu, tome se nadam da nikad, i nastojao sam da nikad nikog ne osudim u svom životu, pa kaže, eto, nadam se da i Gospod mene neće osuditi. I tom jednom zapovešću on je zaista pokrio ceo svoj život. Znači, Miroslave, bližimo se kraju prvog dela ovog izdanja Vrlinoslova o ogovaranju, osudi i kleveti. Pa molim vas da našim gledaocima pojasnite i približite pojam praznoslovlja. Kada su Englezi u ono vreme kad su bili, u ono vreme vitezova, kad su bili hrišćanska država, kad su vladila ta hrišćanska i Bogom dana moralna načela, govorili o jednom vitezu. Govorili su da vitez, pored vrlina da bude hrabar, da bude postojan, da bude pravedan, da bude milosredan, kaže, treba da bude ćutljiv. Ćutljiv da se ne razmeće svojim delima, da se ne razmeće o svojim pohodima, o svom junaštvu, nego da to govore dela u njemu. Dar reči, dar govora je zaista nešto najveće
čoveku od Boga dato. Čovek kroz govor hvali Boga, pritiče u pomoć, teši, pomaže. Ali naravno, u isto vreme, taj govor zna da sklizne i u one rđave stvari. Da vređa, da ogovara, da psuje. Postoji jedna divna pesma Branka Miljkovića koja kaže "Ubi me prejaka reč". I zaista ako čoveku svakog dana uputite ružnu reč, on će se posle nekog vremena razboleti. Sam Gospod je reč Božija, kroz nju je sve postalo. Koliko imamo te reči Božje u sebi, toliko smo smisleni. Kaže apostol Pavle, nastojite da iz vaših usta ne izlazi nikakva rđava reč, nego kaže samo dobra na izgrađivanje drugoga i na blagodat onome koji vas sluša. I tu u stvari dolazimo do pojašnjenja šta znači praznoslovlje, prazno slovo. Prazno slovo koje u sebi u stvari nema Hrista, ne donosi blagodat onome koji je sluša, nego povređuje njegovu dušu ili ga zavodi u neke zaludne trenutke u kojima provodi svoj život. Matija Bećković je, opisujući našeg blaženopočivšeg patrijarha Pavla, govorio, kaže, niko tako tiho nije govorio, a da se dalje čulo. Niko sa tako malo reči nije rekao toliko mnogo, zato što su te reči nosile Hrista u sebi. Priča jednog čoveka koji se seća kad je bio dete pa sa svojim ocem hodao i kaže u jednom trenutku stali smo i on kaže, šta kaže sad čuješ? On kaže, popuna tišina, ja sam čuo ptice kako cvrkuću, a negde, kaže, u daljini čuo sam, kaže, topot kopita i konjska kola koja dolaze. A on mi kaže, reče, dolaze prazna kola. Kaže, otkud, oče, znaš da su prazna? Pa kaže, zato što prazna kola prave najviše buku. Tako i čovek, čini mi se, kad je njegovo slovo prazno, on onda pravi najveću buku. Govori glasno, maše rukama, to su jake gestikulacije, ne sluša drugoga, želi da kaže sve što ima. Mnogo kaže, mnogo priča, a na kraju ništa ne kaže. Sjajno objašnjeno, oče. Kako smo došli do kraja prvog dela ovog izdanja Vrlinoslova o osudi, ogovaranju i kleveti, ja ću vas zamoliti, kako tradicija nalaže, da naše gledaoce posavetujete i poučite jednom dušekorisnom poukom za kraj. Apostol Pavle nas opominje kada osuđujemo, a on nas pita, ko si ti da osuđuješ tuđeg slugu? Kaže, on stoji ili pada svome gospodaru. Mislim da ovo pitanje treba svako od nas da postavi sebi kada se upusti u avanturu ogovaranja i osuđivanja drugoga, da kaže sebi, ko sam ja da sudim tuđem sluzi? Imam li ja pravo dato na to? Jer Gospod je čoveka zaista mnogim darovima darovao. Prizvao ga da bude i nečije dete, da bude roditelj, da doživi starost. Prizvao ga je da se pričešćuje njegovom častom krvlju, njegovim svetim telom. Dao mu je da zaviri u tajnu koju ni anđelima nije dato da zaviri. Dao mu je da sedne sa desne strane Boga i Oca. Kako kaže onaj božićni apostol, da zavapimo Ocu nebeskom, Ava Oče, da imamo tu smelost. Ali nam jednu stvar nije dao. Nije nam dao da budemo sudije jedni drugima. Tu nemamo blagoslova Božijeg, nemamo dozvolu Božiju. I svaki put kad pokušamo da budemo sudije, ukliznućemo se, jer Gospod nije sa nama. To je zaista protivno volji Božijoj.
Ko će nam suditi na strašnom sudu? Neće nam suditi Bog Otac. Jer bi ljudi imali pravo da kažu, Bože, pa ti nisi bio čovek. Ti ne znaš kako je biti čovek. Ti nisi bio gladan, nisi bio žedan. Ti ne znaš kako je kad se čovek raznevi, kad ga opali gnev, kad se izgubi u jarosti svojoj. Ne možeš nam suditi. Sudit će nam Bogočovek Hristos. Savršeni Bog i savršen čovek. Onaj koji je proživio ljudski vek, u svemu podoban nama osim u grehu. Kako kaže prorok Isaija u 53. glavi, i ne učini nepravde, niti se nađe prevare u ustima njegovim. Samo onaj koji nema greha, taj prvi neka baci kamen, a to je Bogočovek Hristos. Oče Miroslave, u ime redakcije televizije Hram, hvala vam što ste izdvojili vreme za ovaj zaista poučan i dušekoristan razgovor. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Živi i zdravi bili. Vidimo se za 7 dana. Na isto mesto, u isto vreme sa novim dušekorisnim temama.